da li će Demokratska stranka pre ujedinjenja ponovo da se podeli. Posle sednice glavnog odbora, koju su neki od članova i funkcionera napustili, tvrdeći da se demokratija polako ukida u Demokratskoj stranci, raspušteni su Beogradski odbor i Demokratska omladina. O tome, između ostalog, u pregledu štampe razgovaramo sa Radoslavom Milojičićem, poslanikom Demokratske stranke, i Zoranom Panovićem, programskim direktorom Demostata. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli, hvala vam što ste naši gosti. Evo, gospodine Milojičiću, najprej vi da nam kažete šta se to dešava u Demokratskoj stranci. Demokratska omladina noć je provela u centrali stranke nakon što ih je rukovodstvo raspustilo, kao i Beogradski odbor i još nekoliko odbora, je li tako? Tako je, nažalost. Ja moram pre svega da se izvinim gledaocima, pošto sam vrlo emotivan povodom ove teme, jer ja imam 35 godina, 17 sam član Demokratske stranke i mislim da je važno da gledaoci shvate, i građani Srbije i članovi Demokratske stranke, da nije važno da opstane Demokratska stranka samo zbog Demokratske stranke. Važno je da opstane i zbog Srbije. Znamo šta se desilo od 45. godine kada je Milan Grom napustio Srbiju i kada je zabranjena Demokratska stranka. Narednih 40 godina, 45, nismo imali demokratiju. A potez Demokratske omladine mi vraća nadu da Demokratska stranka jeste na dobrom putu i da u Demokratskoj stranci postoje misleći ljudi koji ne žele da im iko govori šta da radi. Omladina Demokratske stranke je bila, jeste i bit će nezavisan organ. I ja zaista ne znam... Znaš li zašto je doneta ta odluka da se Demokratska omladina raspusti? Ne, nisam u organima stranke, ali mogu da slutim, jer je Demokratska omladina juče izrazila svoje stavove koji nisu kompatibilni sa stavovima rukovodstva. I mislim da se ovakvim metodama teraju i stranke ljudi i sve ono što jeste Demokratska stranka vrednosno. I u Demokratskoj stranci se koriste, nažalost, u poslednje vreme metodi Srpske napredne stranke. Da smo mi hteli da trpimo metode Srpske napredne stranke, bili bi članovi Srpske napredne stranke, a ne članovi Demokratske stranke. Mislim da je tužna činjenica da je omladina provela juče maltene ceo dan u centrali Demokratske stranke, noćas, celu noć i danas, i da se predsednik Demokratske stranke nije udostojio bar da ih poseti, bar da ih pita o čemu se radi, bar da porazgovara sa njima, makar oni bili u krivu 100%, iako su u pravu 100%. Mislim da to nije demokratski na krajnji. Ali juče su sednicu pre toga, dakle sednicu glavnog odbora, napustili su pojedini članovi i funkcioneri. Branislav Večić je rekao da se demokratija ukida u Demokratskoj stranci. Pa što se tamo dešavalo zapravo? Pa znate kako, mi imamo šizofrenu situaciju i u državi sa svim stvarima koje radi Srpska napredna stranka. Oteli su plate, oteli su penzije, oteli su medijski prostor, oteli su nam državu. Tu maltretiraju svako ko drugačije misli, drugačije govori. A mi smo već 7 godina u Skupštini kao poslanici prokazani kao izdajnici države, jer drugačije mislimo. I ta mantra se ponavlja i u opoziciji, pre svega u Savezu za Srbiju u poslednje vreme, da svako ko drugačije misli, drugačije govori i pita, izvinite, a zašto bojkot 7 meseci pre izbora? Izvinite, a zašto da ne razgovaramo sa našim evropskim partnerima? Izvinite, da nije Savez za Srbiju na čelu sa Mlađom Đorđevićem, Boškom Obradovićem, Dverima i Milanom Stamatovićem antievropski? Demokratska stranka je osnovana na evropskim načelima i mi želimo ta načela da branimo po svaku cenu. I mislim da se dešava ista mantra da svako ko postavi neko pitanje Savezu za Srbiju ili od skoro u Demokratskoj stranci, biva po društvenim mrežama, po medijima. Kako veze sada ima Savez za Srbiju? Prokazan kao izdajnik Saveza za Srbiju. Šta se desilo zapravo? Mislim da postoje određeni centri moći u Savezu za Srbiju kojima postoje dve osobe kojima ne odgovara jaka Demokratska stranka. To je pod broj 1 Aleksandar Vučić, jer on nikada neće biti zastupnik evropske ideje u Srbiji dok je Demokratske stranke. Jer je Demokratska stranka osnovana i baštini demokratske tekovine već 30 godina od kada je osnovana. I drugi je lider Stranke slobode i pravde, Dragan Đilas, koji ne može da bude lider opozicije i ne može da formira svoju stranku dok je Demokratske stranke. I to su dve osobe koje, ne kažem da imaju neki dogovor, ali kojima ne odgovara jaka Demokratska stranka. Mi ćemo se boriti za slobodu. Je li tačno da su funkcioneri stranke napustili sednicu glavnog odbora zbog toga što je na njoj govorio gospodin Zelenović? Ne, nema to veze. Gospodin Zelenović, Stranka zajedno za Srbiju, Stranka Borisa Tadić, SDS su naši koalicioni partneri. Šta je zapravo bio okidač?
dve su teme. Kolega Slobodan Milosavljević, doktor i bivši ministar u vladi Zorana Đinđića, je tražio izmene i dopune dnevnog reda da se uvrsti finansijsko poslovanje stranke u poslednjih godinu i po dana, što je odbijeno. I kolega Balša Božović je želeo da se na dnevni red stavi temu ujedinjenja kako bi se što pre Demokratska stranka ujedinila, kako bi ojačala i kako bi mogla da stane na put šizofrenoj bulumenti Srpske napredne stranke koja ima jednu vojnu strukturu u SNS-u. Te dve tačke su odbijene, nezadovoljni što je naše pravo tim odlukama. Deo članova Demokratske stranke je izašao. Ali ono što je poražavajuće je da juče na sednici glavnog odbora bilo prisutno samo 163 člana od 280. Polovina članova glavnog odbora ili nije došlo ili izašlo napolje, što govori o podeljenosti unutar Demokratske stranke. U redu, razgovarat ćemo još naravno. Gospodine Paneviću, kako vama izgleda sada ovo? Ja ne znam koliko smo samo puta vi i ja razgovarali posljednjih godina o cepanju Demokratske stranke, ali vam ovo sada liči na još jedno cepanje DS. Pa da, mene uvek prijatno iznenadi zaista Demokratska stranka, makoliko se ruinira i kolika entropija, da uvek ima neki demokratski potencijal, da uvek ima nešto što donosi različita mišljenja. Tako da mi u Demostatu baš sad spremamo jednu veliku publikaciju o tri decenije višepartizma u Srbiji. Sigurno će raskol Demokratske stranke biti tu jako bitni. I ovo je zaista pitanje. Ja ne bih ulazio baš u procedure samog glasanja, kako se radi to Demokratskoj stranci, ali je interesantno da ovo se ne može odvojiti od Saveza za Srbiju. Znači, to je jednostavno... Pazite, Savez za Srbiju pokazuje, u suštini, Savez za Srbiju vam je koalicija DS-a i Dveri. Znači, DS-a u raznim frakcijama i Dveri. Komotno bi sve te frakcije mogli da budu isto DS plus Dveri. I ono što je nekada bio GSS, sad su neke frakcije tipa frakcije Saveza pokreta slobodnih građana i sličnih građanskih orijentacija. E sada, u Demokratskoj stranci se čini jedna vrlo interesantna stvar, a to je da partije Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Boška Obradovića, one daju nekako ton Savezu za Srbiju. I Dragan Đilas jeste tu na neki način lider toga, ali se pokazuje da Demokratska stranka, iako je možda četvrta po snazi u tom savezu, ima možda formalno četvrta po snazi, a onda ima neku zaista vrstu specifične težine. I oko te specifične težine se bore i u Savezu za Srbiju, a bore se i u Srpskoj naprednoj stranci. Jer, pazite, bojkot koji je pitanje sada svih pitanja Saveza za Srbiju, bojkot ima smisla i on daje neke rezultate kampanja bojkota, ali ako bojkotuje izbore kompletan Savez za Srbiju sa Demokratskom strankom. I tu zaista se vodi jedna pomalo i autoritarna kampanja, znači, jer Savez za Srbiju je u sve mane, ali glavna opozicija u Srbiji. I ako na izborima nema glavne opozicije, ti izbori jesu malo kilavi, razumete, nisu baš u legitimitetu kompletni. I zato je i Srpskoj naprednoj stranci stalo da malo izvuče da taj Savez za Srbiju, taj monolit ako može da razbije, i zato neke stranke dobijaju specifičnu težinu. Demokratska stranka posebno, kao što dobija Pokret slobodnih građana ili možda neke druge opcije koje se na tom fondu formiraju. Ali ovdje postoji još jedno pitanje. Naprimjer, na ovom polu političke scene, pazite, autoritarnost u Srbiji je ogromna, mnogo velika, i na ovom polu gde su naprednjaci, koji su ipak ustrojeni kao jedna manje više monolitna partija, vođa, što je rekao moj uvaženi sagovornik, jedna vrsta je vojničke strukture, i radikali, i SPS, tu je možda i logično da je autoritarnost veća. Znači, a ovdje u ovom delu, da je demokratski, da kažemo, taj neki prostor koji vuče korene iz demokratske opozicije 90. godina, tu su mnogi članovi stranaka i mnogi ljudi nisu toliko autoritarni. I onda neke zaista nervira kada ih možda na neki autoritarni način trebate nešto rade. I zato je tu, ali opet i vlast koristi to da, pa je pomalo cinično vidjeti koliko se tobože vlast sekira za demokratiju, demokratskoj stranci, a njihova stranka nekada zaista deluje baš ono kao KPK na balkanski način. Znači, jednostavno, to je sve... A je li bojkot bio, vidite li bojkot kao tu tačku razdora trenutno u demokratskoj stranci? I videli smo i neslaganja kada je trebalo da se razgovara sa posredstvom Evropskog parlamenta. Pa jedno tački bojkot je, pazite, bojkot, ta ideja bojkota daje neke rezultate. Mislim, jer to jednostavno i Vučiću nije prijatno, mislim, nije mu kompletna pobjeda ako ne pobedi glavnu opoziciju. Znači, ali... Ovdje što je interesantno, to je da je Demokratska
stranka imala tu ideju da se reujedini, ali ja imam nekada u javnosti, ja nekada u javnosti imam veći utisak da će se pre radikali naprednjaci ponovo reujediniti i da će to biti ponovo radikali nego što će se ovi ujediniti, razumete? I to je, ne treba zaboraviti 2012. da je samo 2% je bila veća pobjeda SNS-a od DS-a. Ja znam da je Vučić pasionirano, onako strastveno rasturao opoziciju pa i Demokratsku stranku, ali da sama Demokratska stranka nije sebe tako urušavala, ne bi tako bilo. Sada da imate jače političke partije, bilo bi, ne bi ni vlast mogla se ponašati ovako bahato. Znači, pazite, tu je, jel, vi pokazuje se da je anti-Vučićevsko raspoloženje, to pokazuje istraživanja, mnogo veće nego što zahvata samo Savez za Srbiju. Znači, i vrlo je bitno da se politička artikulacija tog raspoloženja napravi. A u ovom trenutku to ovakva stranačka struktura ne daje pravi odgovor. I tu je naravno pitanje sinergije, koliko su te male partije u sinergiji u odnosu, na primjer, na neke druge partije. Šta je najveća tačka razdora trenutno u Demokratskoj stranci? Da li je to upravo pitanje bojkota ove odluke zapravo Demokratske stranke da ne učestvuje u razgovorima, u dijalogu sa predstavnicima vlasti pod pokroviteljstvom Evropskog parlamenta? Mi smo imali te izjave, recimo Lutovca, koji je u jednom trenutku rekao da će odgovarati svako ko bude izašao na izbore i ko ne bude bojkotovao te izbore. Je li to osnovna tačka razdora? Ne, nije osnovna tačka razdora. Ja sam rekao na početku da sam član stranke 17 godina i poštovaću odluku kakva god bude, iako sam bio protiv odluke da 7 meseci pre izbora mi raspišemo i proglasimo bojkot, a bojkot se svodi na to zato što funkcioneri stranke na izborima u Medveđi, koji traju 45 dana, samo jednog dana, sat vremena, popiju kafu u Medveđi i zalepe znak bojkot na ulazu u Medveđu. Bavim se operativom stranke jako dugo i znam da to nije način da se pobedi Aleksandar Vučić. Moram pre svega cenjenog kolegu da ispravim i nije pogrešno što je on stekao takav utisak i rekao da je Demokratska stranka četvrta snaga u Savezu za Srbiju. To je ono što smeta svakom članu Demokratske stranke. Demokratska stranka, jedina u Savezu za Srbiju, ima odbornike u 105 opštine i gradova. Demokratska stranka jedina ima u Savezu za Srbiju 150 aktivnih opštinskih odbora. Da li su sve to sjajni odbori? Nisu, ali ih jedini imamo. Demokratska stranka jedina ima 16 poslanika u Skupštini Republike Srbije. Demokratska stranka jedina ima konzistentnu politiku 30 godina. Demokratska stranka je brend i meni je žao, zato što je i kolega stekao takav utisak, ne pogrešno, i on je tu pravu, da je Demokratska stranka četvrta. Naš predsednik ne može da iznese veličinu i snagu Demokratske stranke u Savezu za Srbiju. Da li je to opravdano ili ne? Da preciziramo, ja sam rekao da Demokratska stranka ima, to je suština, specifičnu težinu. I ona se vidi u ovakvim situacijama, jer je bitno šta će Demokratska stranka uraditi. Ali u aktivnostima Saveza za Srbiju, nemojte se ljutiti, ali vi ostavljate utisak da ste četvrti. Znači, tako je. Da je to on prvo Dragan Đilas, da je to on Boško Obradović, da je to on Vuk Jeremić. Da i oni kao lideri opozicije misle na Jeremića. Ali oni su sem Boško Obradovića svi vaši, razumete? Vi treba da se vratite na 92. pre nego što je došlo Koštunica. Pa vi treba svi, vi komotno možete svi da se ujedinite ponovo, razumete? Da, jel podržavate vi, na primjer, ovo što je juče radi, pošto je ovo i predstavljanje štampe, jel podržavate ovo što su Dveri juče radile kada su blokirale zgradu radiotelevizije Srbije drugi put? Verujte mi, ceo dan sam proveo na glavnom odboru i nisam pratio. Pratio sam dešavanja u Demokratskoj stranci. Izvinjavam se zato što nisam stigao da pogledam. Blokirali su dakle ulaz u radioteleviziju Srbije i nisu dozvoljavali nikome sva tri ulaza RTS-a, 2 sata, od pola 6 do pola 8. Pa znate kako, ja iako mislim da uređivačka politika RTS-a je potpuno pogrešna, jer Aleksandar Vučić nema 100% glasova na izborima. RTS plaćam i ja i moja porodica, koja ne želi tamo svakog dana da gleda Nebojšu Stefanovića, Aleksandra Vulina ili bilo koga, želi da čuje nekog iz opozicije. Mislim da je pogrešna i ta politika unošenja motornih testera i tako dalje, tako dalje. Mi imamo jednu autoritarnu vlast i birače koji vole to, koji žele da Vučić lupi rukom o sto. Sa druge strane imamo Demokratsku stranku koja želi da se izdvoji, to je bar mi koji se zalažemo za izdvajanje iz Saveza za Srbiju, jer je Savez za Srbiju antievropski. Ne možete vi objasniti našim prijateljima sa Zapada da ne želite sa njima da razgovarate, da ne želite da razgovarate sa Tanjom Fajon, koja se toliko borila za demokratiju u Srbiji i za sve ono što predstavlja Demokratska stranka. Razdor je politika.
i problem je u politici. Demokratska stranka želi nedvosmisleno da ostane na putu Evropske unije. Vi u 30 tačaka sporazuma sa Narodom Saveza za Srbiju nemate ni jednu jedinu tačku koja kaže da će Demokratska stranka nastaviti svoj put u Evropskoj uniji. Zašto? Pa zato što je na prvoj strani programa Dveri blokiranje pregovora sa Evropskom unijom i saradnja sa Ruskom federacijom. Ja da sam želio da Srbija bude ruska gubernija, učlanio bi se kod Vojislava Šešelja. Ne bi se učlanio u Demokratsku stranku Zorana Đinđića 2002. godine. Da, s time što Savez za Srbiju, pazite, Savez za Srbiju u liderskoj komponenti ima elemente triumvirata, razumete. Đilas, Jeremić, Boško Obradović pre svega. Ali triumvirat po samo svojoj strukturi u političkoj organizaciji, bilo kog tipa, teži da se jedan izdvoji, znači. Ne mogu trojica biti večno kao neko ko predsjedništvo. Znači, mislim da tu uvek ima jedna vrsta potencijalne čežnje za liderstvo. Znači, mislim da Dragan Đilas s jedne strane nameće to svoje liderstvo, s druge strane Boško Obradović stalnim akcijama isto hoće da stavi do znanja da je on to on. Tako da je to, ali to je također prirodno u takvoj strukturi jedne koalicije koja ipak nije jedinstvena stranka. Znači, pazite, Vučić je na neki način vremenom i SNS je krenula sa širokim koalicijom i frontom, ali to se zove u teoriji sisavanje vazduha. Vučić je isisao vazduh i svojih koalicijnih partnera, tako da su oni sada uglavnom prazne ljušture manje više. A napravio jednu partiju koja je isto jedna specifična partija gde je neka vrsta monolitnosti bitna i u SNS-u ne možete zamisliti ovo sinoć kao u DS-u da se sad neki omladinci SNS-a zaključaju ili nešto traže. I pitanje kad bi se raspadao SNS, kome bi Vučić dao, u kom bi krilu bio predsjednik Vučić? Da li bi bio u liberalnom, takozvanom liberalnom ili takozvanom proradikalskom? Ali ajmo da vidimo što će se dešavati dalje u Demokratskoj stranci. Mi ćemo se boriti u okviru statuta za svoja prava. Mislim da će se opštinski odbori kao i omladina žaliti statutarnoj komisiji, jer upravo je Demokratska stranka sve suprotno od ovoga što je cenjeni kolega rekao za Srpsku naprednu stranku. I hoćete li vi, samo mi to recite pre nego što nam istekne vreme, da li ćete vi sada smeniti rukovodstvo Demokratske stranke? To ćemo ostaviti za partijske sastanke, razgovarat ćemo o svim stvarima. Jasno je da situacija u Demokratskoj stranci nije dobra kada vama polovina glavnog odbora ne dođe na sednicu, to znači da nešto škripi. Ja mislim da bi najbolji izlaz iz te situacije, dostojanstven izlaz kakva priliči Demokratskoj stranci, bio nova izborna skupština Demokratske stranke koja može da se održi već za 30 dana po statutu, gde će članstvo Demokratske stranke, ljudi koji su na terenu, koji svakog dana razgovaraju sa građanima, reći da li Demokratska stranka želi da bude ovakva ili ne želi. Dobro. I samo nam kažete još ko je sve u toj, da kažem, grupi koja je juče napustila sednicu glavnog odbora. To su Branislav Lečić, Balša Božović, Aleksandra Jerkov. Ima 150 ljudi koji ili nisu došli na sednicu ili su bojkotovali sednicu. Meni je zaista žao što predsjednik Lutovac nije želeo da stavi na dnevni red pre svega ujedinjenje Demokratske stranke, da to završimo što pre, jer je kao nasuprot Srpskoj naprednoj stranci potrebna jedna jaka organizacija sa ozbiljnim ljudima koje može da se suprotstavi Srpskoj naprednoj stranci i to je bila tačka oko koje se nismo saglasili. Šta će biti u daljem toku pre svega zavisi od predsjednika Lutovca, da li će smoći snage i kapaciteta da razgovara sa svim ljudima. Mi želimo pre svega da razgovaramo, ne želimo nikoga da menjamo, želimo da Demokratska stranka nastavi da se bavi politikom na onaj način na koji je to radila 30 godina. Ne želimo jednoumlje u Demokratskoj stranci. Do kada će Demokratska stranka, odnosno članovi Demokratske omladine, do kada će ostati u sedištu stranke? Zaista ne znam. Demokratskom omladinom, kao što sam rekao, ne rukovodi niko, ni predsednik, ni ja, ni niko drugi. To su hrabri, slobodni, misleći ljudi koji su dali primer, ne samo Demokratskoj stranci, nego i građanima Srbije, kako treba da se bore protiv autokratskog režima Aleksandra Vučića. Ja sam ponosan na njih. Nemamo još mnogo vremena. Zorane, danas su vaš tekst o regionom se bavite, ali ono što svakako ne mogu da propustim jeste naslovna strana, ovo je Dvobroj jučerašnja na kojoj je karikatura jedna gdje je snajper uperen u grudi predsjednika Vučića, na njemu je meta. Videli smo svi u poslednjom. Da ne prepričavam ja sad, evo, da vide ljudi. Pa... Ja treba se izjasniti nešto. Pa ne, pazite, ja sam 8 godina sam vodio... Evo, bez pitanja. 8 godina sam vodio računa na naslovnim stranama danas, tako da
Nema što više da kažem. Jednostavno, mislim da su svi rekli, gospodin Koraks je rekao šta ima, predsjednik Vučić je rekao, novine. A šta vi kažete? Pa podržavate vi ovakve naslovne strane generalno? Evo, imamo ovu naslovnu stranu danas, imali smo NIN, juče smo pričali o tome ovdje. Ja podržavam da je pravo novinara slobodni mediji da mogu da objave šta hoće. A onda, šta je njihova odluka? A onda, i kad objave, moraju imati jednu vrstu svako izaći pred javnost i suočiti se sa tome šta i misli javnost i koja je naklonjena i koja nije. I sa te strane treba biti vrlo, neki način, ima više nivoa tu razgovora. Od toga da li glupo je očekivati da takve naslove strane ni vlast imaju pripadnika vlasti koji to doživljavaju ili članova SNS-a ili ko voli Vučića da doživljava kao neku vrstu, kao vrstu pretnje, ali s druge strane isto glupo ne očekivati da vlast iskoristi kao isto medijsku municiju da podsjeti neke ranije događaje. I ovdje se često pravi paralela između predsjednika Vučića i situaciju u kojoj se našao premijer Đinđić, ali isto tako treba, bilo bi lepo da vlast vodi Đinđića politiku možda ali malo moramo, temenje. Ali da, okej, okay, sad razumem. Ali mi smo pričali mnogo puta, neću mnogo da se zadržavamo na ovoj temi, ali mi smo više puta pričali o toj atmosferi u društvu. Imamo u jednoj nedelji ovakve dve naslovne strane u NIN-u i u Danasu. Pa imamo danas naslov Điki traži Zvekija, jel to? Imamo i takav naslov, razumijete. Kakav je to naslov? A kakva je ova naslovna strana? Nećemo dalje. A koleginice, nemojte se prema blesa, razumijete? Ne, nećemo. Naravno, neću da stavljam u tu poziciju. Ali nisam ja, pa ja sam 8 godina uređivo danas, koleginice, sa naslovne strane. Neću. Pa da li biste vi... Dobro, nećemo. Da ja vas ne stavljam u neugodnu poziciju. Nemojte. Nećemo nikoga. Hoćete vi da kažete samo kratko, je li vama ovo u redu? Ja se slažem sa kolegom, mislim da je pravo novinara da piše ono što on želi, pravo sagovornika da odgovori ono što on želi. Mislim da je situacija... Na to se odnosi onda na sve. Mislim da je situacija u društvu izmakla kontroli, zato je naravno najodgovornija vlast. Ne kažem da je opozicija, kao što je Tanja Fajon rekla, ne treba da preuzme odgovornost, ali mislim da ne treba pogotovo da poredimo situaciju 2003. u kojoj je bio Zoran Đinđić, pogotovo politiku Zorana Đinđića sa ovom šizofrenom politikom Srpske napredne stranke. Hvala vam na razgovoru. Hvala. Hvala vam.